svega da se zahvalim u ime trenera, u ime svih igrača ovde kod nas, u ime sve dece. Vidite koliko dece ima tu na terenu. Naravno, to su deca koje su išle prepodne u školu, pa su sad došli posle podne na trening. Ova deca što su popodne u školu trenirali su prepodne. Da se zahvalimo Vladi Petkoviću na ovoj donaciji što je poslao opremu, rekvizite, lopte da imamo za trening. To je jedan dobar gest i zahvaljujem se u ime svih ovde trenera i deca. Zahvalio bi se i rekao bi nešto za upravu. Dobili smo nove lopte, dobili smo novu opremu. Počinje to da funkcioniše, treneri dobro rade, svi smo zadovoljni, stalno smo u kontaktu i mislim da kreće na bolje i od ove deca ovde gde, koja treniraju, očekujemo da rade kao što sad rade, da posećuju treninge, imaju od koga da nauči, imaju od koga da vide i nadam se da će da ova škola iznedri sigurno za 2-3 godine desetak prvotimaca.